vrijeme korone, vi ste gradili bez obzira i rekao sam za majstora na, na bunari, da je, kako se zove, taksi. Vaksi taksi. Vaksi taksi, jesu. Šta je prvo vaksi taksi? Američka firma otvorila je firmu sebi, oni su otvorili sebi kompaniju i, i stavili joj ime vaksi taksi. U stvari ko vakcina i taksi. I oni ovoga, vakcine daju, vakcinišu ljude, obilaze po kućama, po farmama, na traktorima. On ne može doći. I oni su ovoga izrazili želju da dođu u naš džemat, ovoga, ko želi da se vakciniše potpuno besplatno, znači Pfizerove vakcine su bile i mi smo stavili link na našu stranicu, našim džematlijama, poslali poruku u Viberu, mi imamo grupu, čitav džemat u Viberu i na našu Facebook stranicu džematsku smo stavili ko želi da se vakciniše, tamo na online odeš, ispuniš podatke i jedan lijep broj ljudi je se ovoga prijavio i ljudi su došli, ovoga, vakcinisalo se svijet i u međuvremenu majstor je tamo bio na šerefi što gradi u Naru. Ja ga nazovem, pitam, Safete, hoćeš ti vakcinu? Veli on, ma ne znam šta. I sad ova žena, Amerikanka, čula je ona taj razgovor i ona viče, ako hoće, ja ću ići na Munaru da mu vakciniši. Evo, rekao, žena će doći na Munaru da te vakciniši. Pa eto, haj kaže, ako je tako, haj kaže, nek dođe. I tako je bilo. Tako je bilo. I ovoga, i ona je uzela svoju, ja sam joj pomogao u torbu od nje gore, u, u tom su došli novinari iz lokalne ovoga, tamo zajednice, novinari su došli, napravili su oni članak, objavili kako je tu ovoga, vakcinišanje prošlo. Nakon izvjesnog vremena naši portali odavlje preuzeli su taj članak i samo ga malo uradili, naslov, Bosanac postao hit u Americi. Nema vremena ni zašto, morali ga vakcinisati na Munaru. To je bilo u stvari jedinstveno da se vakcinišiš protiv COVID-a na Munaru. Tako. Jesi.